Vreme je za kviz Pačije učionice. Slovoteka na slovo V. Marka automobila koja u svom nazivu ima još jedno slovo V. Odgovor je Volvo. Ime tvorca ćirilice koju danas koristimo. Odgovor je Vuk Stefanović Karadžić. Ime crtanog junaka čija su braća John i Michael. Odgovor je Wendy. Piće koje se pravi od grožđa. Odgovor je vino. 60% našeg tela čini Odgovor je voda. Predmet koji se koristi za kuvanje. Odgovor je varjača. Životinja kitnjastog repa. Odgovor je veverica. Onaj koji leči životinje je Odgovor je veterinar. Crveno voće. Odgovor je višnja. Crtani junak iz Stoletne šume. Odgovor je Winnie Pooh. Prevozno sredstvo koje ide po šinama. Odgovor je voz. Vodeni sport sa loptom. Odgovor je vaterpolo. Najmanja država na svetu. Odgovor je Vatikan. U pesmi je len. Odgovor je vuk. Vuče, vuče, bubo lenja. Dom čuvene pesme Koštana je grad Odgovor je Vranje. Ako ti se ovaj video dopao, ne zaboravi da klikneš na like i subscribe. Pridruži se Mravku i Drakčetu i u narednoj avanturi. Vidimo se!